Dobili smo od policijske stanice Savski venac i podelili smo vam rešenje kojim se zabranjuje protestni skup Srpske radikalne stranke zakazan za sutra, a u sredu 31. maja, a povodom zaista sramne odluke da država dopusti da se u Beogradu održava skup Mirdita, kojim se na taj način, kao što smo više puta govorili, ruši Ustav Republike Srbije i zakoni Republike Srbije. Ono što je još interesantnije u ovom dopisu, a postavili smo malo pre pitanja i ministru unutrašnjih poslova Nebojši Stefanoviću, je da u rešenju stoji da faktički država Srbija priznaje nezavisno Kosovo. I kao obrazloženje za zabranu stoji da je susret srpskih i kosovskih društvenih i kulturnih zajednica. Pazite, srpskih i kosovskih. Oni inicijeraju bolji dijalog Beograda i Prištine. I s druge strane, kaže dalje, obzirom da će na navedenom festivalu prisustvovati umetnici i izvođači sa Kosova, a koji su suprotnih stavova od pristalica Srpske radikalne stranke. Ne može biti suprotni stavovi, Srpska radikalna stranka brani Ustav Republike Srbije i zakone Srbije. I postavili smo pitanje da li je ovim rešenjem, ukoliko je ministar upoznat, došlo do promene politike vlade Republike Srbije i da je Srbija zvanično rešila da prizna nezavisno Kosovo. Shodno, makar bili i poslednji na planeti, mi ćemo se uvek suprotstavljati onima koji žele da ruše ustavni poredak Republike Srbije i njen integritet i suverenitet teritorijalno. Tako da i pored ove sramne zabrane, Srpska radikalna stranka će se oglušiti ovako protivzakonito rešenje i poziva sve pristalice, građane koji se ne slažu sa ovakvom politikom vlade Republike Srbije i ovakvim rešenjem Ministarstva unutrašnjih poslova, da se okupe sutra 31. maja ispred hrama Svetog Save u 18 časova, gde ćemo zapaliti sveće za sve one koji su ostavili živote braneći našu zemlju i od NATO agresora i od šiptarskih terorista i zbog svih onih ljudi koji su se borili kada ih je država pozvala da brane teritorijalni integritet i suverenitet zemlje, a nakon toga u 18.15 časova krenut ćemo ka Birčaninovoj ulici gde je zakazan taj skup koji organizuje nevladina organizacija i ne odustajemo od toga da sprečimo. Ukoliko država ne želi da spreči, mi ćemo sprečiti. Drugo pitanje koje smo postavili i zatražili od ministra unutrašnjih poslova, da ukoliko nije bio upoznat sa političkim delovanjem ove nevladine organizacije, detaljno smo izdali i iznosili smo ovde u prethodne dve nedelje, zatražili smo da se već kako danas podhitno zabrani i ta manifestacija i delovanje te nevladine organizacije. Mi ne možemo da se mirimo, pogotovo što smo mi parlamentarna stranka, da neko zabranjuje parlamentarnoj stranci koja je izašla na izbore i dobila poverenje građana da štiti Ustav i zakone Republike Srbije, a da dozvoljava nekim nevladinim organizacijama da se postavljaju iznad države. Ali se isto sad postavlja konkretno i jasno pitanje. Da li država ovim potezom priznaje nezavisno Kosovo? Da znamo kako da reagujemo. Jer su oprečne izjave predstavnika vlade i predsednika države, sa jedne strane kada je retorika u pitanju, i s druge strane podelili smo vam evo dokaza gde se kaže da smo mi ti koji branimo Ustav, zabranjuje nam se da, kako oni kažu, ne bi vršili nekakve nerede, pravili nerede, i s druge strane, kaže, postoji opasnost da dođe do ugrožavanja bezbednosti ljudi i imovine na navedenom prostoru, izazivanje verske i nacionalne mržnje i netrpeljivosti, kao i narušavanje javnog reda i mira. Samim tim što su oni koji su propagonisti politike nezavisnog Kosova, njima dato pravo
da u glavnom gradu Republike Srbije ovo rade. Već se narušio bilo kakav dalji javni red i mir. Ne samo javni red i mir, nego javni red i mir građana, jer naravno da su svi šokirani takvom odlukom. Ishodno tome, mi ćemo biti tamo, održat ćemo obećanje koje smo dali građanima i neće nas ni jedno rešenje MUP-a, ponavljam, koje je antiustavno i protivzakonito, sprečiti da se borimo za srpske nacionalne interese. Ako vi imate nekih pitanja, izvolite. Oni koji su dozvolili da se održi takav skup provociraju sve one koji žele da brane Ustav Republike Srbije. Oni sada provociraju. Po dokumentu koji ste dobili, mi smo po zakonu sve odradili. Mnogo više od 3 dana pre nego održavanje javnog skupa predali policiji. Hronologija, predali smo u 5 ujutru, u 10, u 17 časova, na kućnu adresu, došli su mi komandir i zamenik komandira policijske stanice Savski Venac sa obrazloženjem da dopunimo prijavu koja je uvek bila ista i nikada nije bilo problema, u kojem je stoji da će Srpska radikalna stranka i njeni aktivisti obezbeđivati skup u markerima kao što to i uvek radimo. I da smo mi ti koji ćemo brinuti o tom delu da ljudi koji dođu sa nama ne bude bilo kakvih u tom smislu incidenata. Tražili su nam dodatna uputstva, broj lične karte, mene kao organizatora, ljude koje će voditi te aktiviste. Mi smo to predali u 22 u petak, dopuno. U subotu u 11 časova, niti mi se javio komandir, niti zamenik, valjda i njima bilo glupo, već su poslali jedno lice iz policijske stanice da mi uruči ovakvo rešenje, ponavljam, imate u kojem stoji da postoji nekakvi kosovski. Ovde ovo je jasno i decidno stavljeno. I da smo mi ti koji onda, valjda, treba da narušavamo nekakav javni red i mir. Ne, mi ne provociramo nikoga. Mi nismo rekli idemo u Tiranu da zabranimo kulturnu manifestaciju albanske kulture. Mi samo kažemo, ovde je problem, i izneli smo i vama, organizator ovog skupa kaže da je Kosovo država nezavisna. Oni zastupaju interese nezavisne države Kosovo. I oni uopšte ne odstupaju od toga dalje. I mi ćemo se naravno tome suprotstaviti. Ali smo tražili onda reakciju države. Ukoliko to jeste tako, a imamo činjenice da je tako, da li država onda treba da kaže jasno i glasno? Od danas Kosovo je nezavisno, imaju pravo. Znači, mi ne želimo zaista nikakve sukobe. Videli ste kada je bilo i u Jarku. Nije bilo nikakve potrebe ono raditi. Ali je nekome izgleda potreba neki politički poen ili valjda o tome sada praviti gungulu da bi se neke druge stvari rešavali ispod tepiha. Ali nećemo odstupiti. Jer, kažem, bilo šta da smo uradili, jedno slovo koje nije bilo po zakonu, prihvatio bih odgovornost. Ali kako braniti ovo obrazloženje? Osim činjenice da je onda država rešila da one koji su predstavnici naroda, predstavnici zakona, na neki način ljude koji brane Ustav Republike Srbije, se zabranjuje, a s druge strane, zaista jednom malom broju ljudi koji otvoreno, i znate i sami da su izneli koliko se finansiraju od zapadnih ambasada, zapadnih sila, dozvoljava. A s druge strane, poslanici Srpske napredne stranke svakodnevno ćete čuti kada napadaju ovo NATO opoziciju, govore kako njih finansiraju zapadne službe. Znači, zaista jedan nonsens. S jedne strane, kad vama odgovara, oni vam smetaju, a s druge strane, kad je to nečiji dogovor, onda o tome mora da se ćuti. I kao što vidite, prošlo je 2 godine od ovog saziva, nikada u plenumu nismo imali zaista pravu raspravu. Ni oko Kosova i Metohije, ni oko briselskih sporazuma. Isto to se dešava i na odboru za Kosovo i Metohiju. E zato smo mi tu da kažemo ne, želimo narodu da iznesemo činjenično stanje, znam da je bolno i teško, ali moramo da kažemo. Ne, nije. Oni su trebali i u Metropol, hotelu Metropol su trebali, setite se, trebalo je da dođe Atifete Jahjaga, mi smo takođe tada uredno sve po zakonu predali i tada smo dobili odgovor da se zabranjuje održavanje skupa i njima i nama.
ali da će njima biti zabranjeno. I bilo je zabranjeno i nije bilo sporno. I tada smo tražili da se zabrani njihov rad i nisu to učinili. Prošle godine smo dobili uverenja da neće biti. I mi smo bili tamo kao narodni poslanici. Došli, mislili smo da će to biti sprečeno, videli smo da su bile neke grupe drugih patriotskih organizacija, kako god da se zovu. Tražili smo institucionalno da se to reši. Kada smo videli da institucionalno ova vlast neće da reši, iako su im puna usta Kosova i Metohije, onda smo rešili da stanemo na put tome, u redu ljudi, imali ste šansu, rekli ste javno, podsjetit ću vas, da su upravo sadašnji predsednik države Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić, kada su dolazili na vas 2012. završni miting im je bio u Kosovskoj Mitrovici i tada rekli da će ukinuti briselske sporazume, zabraniti rad tih nevladnih organizacija i neće dozvoliti rasparčavanje zemlje. I dobili poverenje tada građana Republike Srbije. Danas rade upravo suprotno. I dok god budu radili suprotno, mi, ne samo kao opozicija, nego to je naš program, branit ćemo naš program onako kako mi znamo i umemo. Makar do poslednjeg. I to ništa nije sporno. Je li ima još neki pitanja? Ukoliko ne, hvala vam što ste bili na konferenciji.